Daj gas. Ne tako jako. Ne znam kako. Malo samo ako nije. Joj, Milena. Ajde sa trećim. Kako? Ovdje se divu. Sjeću. Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan klip. A niska sam, čekaj. Danas snijemo još jedan prvi put. Danas Jeca prvi put vozi kola. Jeco, da li si ikad sedela na prednjem sedištu? Da. Da? Da. Kad smo se ja i sestra igrali taksija. Aha, Ali u se mestu, nismo a? pomerili se. Evo, ubačene akcijne kamere, druga kamerica spremna. A Jeco, šta ti znaš o kolima za sada? Ovo se zove kola. Ovo se zove kola, okej, dobro sam počeo, ne znaš srpski jezik. Ovo je volan, ovo je menjač, ovdje ima 4 brzine, ima rikverc. Nije. Ti ne znaš brojati. Ne znaš da počitaš brojati, A piše ima 5. 5 brzine. 5 brzina i rikverc. A ove dole pedale ne znaš šta su. Gas, kočica, kvačilo. Koje? Gas, kočica, kvačilo. Nije. Kvačilo, kočica, gas. Ajoj, ovo će biti zanimljivo. Šta je ona kvačilo radi? Učio sam te, sećaš? Prekida kontakt između motora i točkova. Da to nije oficijalna definicija, to sam ja izmislio, tako ja shvatam kvačilo. Prici do kraja. Dobro. Jel Koliko ostiš? se ovo može daleko odnet? Dobro. Aha, da, odnet. Ajde počnemo. Stisneš kvačilo, stisni kvačilo i sad izbaci s brzine. Hoćeš Kako, ovako i staviš bra? na sredinu. Ovako kao. Joj, Milena. Sad izbaci. Sve lavo. Ajde se ubaci u prvu. Sad ubaciš u prvu. Dobro, pusti. Dobro. Ajde. Okreni jednom. Još jednom. Još Sad jedan stani. klik. Sad stani. Sad slušaj. Sad. Sad okreni još jednom. Okreni. Ajde. Ajde Jeco. Okreni brzo. Pusti. Sad probaj malo da daješ gas. Sad daj malo gas. Probaj To je da treće. osjetiš motor. Ajde, daj malo gas. Ajoj, ja ne znam da li Ide. E sad polako Sad polako puštaš puštaš kvačilo. I daj gas, malo daj gasa. Ali malo samo malo. Ne, To je puno gasa. Kako ne znam, brate, ne. Daj gas, daj gas. Ne tako jako. Ne znam kako. Malo samo ako nije. Joj, Milena. Ajde, dobro. Daj gas. Kvačilo do kraja. Nisam. Pusti ga. Pusti ga i daj gas. Aha. Ide kola. Ja. Ajde. Imaš kvačilo do kraja. A ja se bojim sad Kvačilo do kraja. Nemoj ključiti auto. Dobro. Sad drži kočicu. Da on prođe. Joj, znaš kako je ovo strana. Evo ga nastavnik. To je nastavnik bio. Nastavnik. A, evo sad da vidi kako voziš kola. Točno to je. Brate, meni stresu noge, ne smijem ovo da radim, brate. Ajde. Sad da se ja vežem, a? A da. Ajde. Ako Jeco. Sad polako. Daj gas, prvo daj malo gas. Malo sam, dosta. E. Sad puštaj kvačilo. Sad polako puštaj. Gas. O, driftujemo, a? Ovo je to. Super ti ide Jeco. Ma kidaš. Vozi šofer. Nemo tako jako dat gas. Pa ne. Razbiću glavu. A joj, sad ću. Samo motaj. Polako. Može ona sama, ajde. Ajde. Motaj još. Ajde. Sad polako pusti. I daj gas. Ajde. Daj gas. O, vidi Jeca prvo, bog te. Šta je ovo, a? Šta se dešava? Pritisla. Ajde sa trećim. Kako? Ovdje se divu. Jeco. Ajde. Daj u nju, bog te. Ajde, daj gas. Gas. U treću. O, treća! Jedan. Ja se bojim za naše zdravlje. Jeco, dobro. Da, brate, ja želim ovo trajim za uvek, brate. Malo Ne iza. znam kako da koči, aha, on imam kočnicu, stari. Stani Jeco, aj stani. Stani. Kvačilo, izbaci s brzine i zakoči. Sakida su praši u fulu. Vidi Jeco ovo iza, to je sve ti uradila. To je sve tvoje delo. Ovo je lako spori. Ne mogu, brate, ne vidim ništa. Samo polako možeš osportovati. Nemoj to mi smeta, Saki. Saki! Poginut ćemo ja. Sad se kači. Ja se drift. Napred je Jeca, iza su hejteri. Prašine. Ti nije što je hrabra. Jelena, 50 sam po njih, pa to ne ide ni ovi istrčni vozači. Super ti Jeco ide dok voziš pravo. Hvala. Stani malo da dišem, brate. Gledaj kako lijepo nebo. Stvarno je lijepo. Što jes. Mi za neko dolazi. Nemoj. Vidi se prašina. Vidi se baš. Jo, brate. Imaćeš Jeci prvi susret Ja konačno. neću. Ja to neću. Javi se, podigni ruku. Ne mažeš, nego samo jedan podigneš. Eto. Oj. Bravo Jeco, super ti ide. Šta će mama reći na tvoj prvi put? Zato što joj nisam rekla idem da vozim auto. Jak sad ne idem nešto snimamo u školsko. Mi na njivi. Što si? Mene boli listovi od ovoga, je to normalno? Aj samo vozi Ne, vozi jednom rukom. Spori. Bratu, ne, može sporije. To je Jeco, recimo. I dalje. Ajde, motaj. Motaj, ajde. To je, ajmo sad.
Ja predlažem ovoj ženi da se skloni mnogo brzo. A joj jecu, ovo je baš zeznuto. Sklanjaj se. Nemoj, nemoj. Motaj. Budale jecu. Kvačilo, kočica, ajde. Kvačilo, stani. Stani je. Ne mogu sad. Joj, ne mogu sad. Moraš oči da staneš, kvačilo do kraja kočica, ajde. Idem sad na svoj telefon. Da. Kupim drugarici da mi treba. Jecu, ajmo odmah utisci. Nakon izlaženja iz auta. Sve nam kaže. Bilo je brutalno i imaš osjećaj kao da vladaš putem i nema niko da te zaustavi i samo ona kola koja prolaze. I onda imaš osjećaj da te boli u šta ti svaki kaže ti ne može ništa. A s čim bi uporedila ovaj osjećaj? Sa rollercoasterom. S roller coasterom? Nekim najvećim na svijetu, bre. Znači dobro, ja? Jako je brutalno i nos te drži onako neizvestnosti i moraš da se tužiš, da gledaš sve i žmigavac i svetlo i brzine i... Što ti ništa nisi poštovala? Treba da kažem. Drž kvačilo. Nemojte ovo raditi kod kuće.